se zove gajbica po gajbicu, vila. Možda je rekla kako se zove. Gajbica po gajbica, vila. Pa vi ste glupavi, ne razumete opšte. Izvinite, ja sam načitana. Pa onda znate šta znači kad neko nosi gajbu po gajbu, dođe do vile. Ja vas nisam razumela što ste vi hteli da kažete. Evo ja ću da probam ovo. Znači Ja se nema, svinjavam, ali, ja ne znam di ste vi ovo pobrali. znači vi, ove gospođice Srebro, nema šanse da dođete do vile, pošto se vama, mislim, ovo ne sviđa da nosite po gajbicama. Žao mi je, ostaćete zauvek timar konja. Aha. Nećeš dobro. upast u njenu firmu. Ne znam kakve to veze ima, će ali ići, ali sa ovim nazovom bezvešom. Imate neki problem. malo imam s kosom opadani kosa od vas dve. Mislim, Nedostatak vitamina. ja večera sam mislila da će, mislim, ćete biti Pa iskreno da vam normalnije, ali- kažem, ove mi jesmo normalne. Nego vi Barem niste ja. normalne. Ali, pa izvini, prvo sam rekla u množini. A znate, Pa si onda rekla u jedni. a znate šta sam zaboravila? Šta? Da vam dam zadatak, ali nema veze, popijemo piće, daćem zadatak, može? Može. Dok se taman sredimo za Da, ocene, da, pa da. možemo nešto i da uradimo. Da. Moram da vam priznam da mi se ova vila što ste nazvali jako dopada. Ali se ne dopada ovo dule. Pa vila vam se dopada, ali da vučete gajbicu, to vam se ne dopada, jel? Buđi će ona Pa nešto mislim, drugo. strašno. Baš ste biseri. Vi bi hteli bez muke. Molim. Šta gledaš? Kučko. Eto, pošto znam da vi volite da se igrate, Lepota evo vama, Me nemoj ko mi kaže. malo da se igrate, gatajte u pasur. Eto, tako. To nije, izvinite, pasulj, to je kukuruz. Pa Nije nema to veze. kukurusto skokica.